Najveći izbor igara, konzola i prateće opreme samo u Gamesu. Games, gde je kupovina zabava. Pozdrav svima. Znate ono Q&A, pa sad je došao red na da vam odgovorim na sva ta pitanja koje ste postavili, pošto ih nema puno, kao nemam posla toliko, moći ću da vam odgovorim na sve i mislim da neću preskočiti nikoga. Ajde da krenemo. Ako prvo pitanje od Marka Ivanovića kaže prvi, to fali upitnik možda tu, kao prvi? Nije, prvi, bravo, to. Kaže Aleksa Vasiljević, da li će biti nekih zanimljivih ponuda u Games, tipa neke besplatne stvari ili veliki popusti? Pazi, besplatne stvari da ima u Gamesu, verovatno bi uzeli Morty, Millera, Mija. Definitivno. Ali pošto ih tako baš nema i jedino u vidu nekog poklona, kao što je bila, na primjer, akcija kada kupiš Rival 300 miš od SteelSeriesa, koji košta 8.999, na poklon si dobio i Call of Duty Infinite Warfare, najnoviji, bukvalno poklon, znači za istu cenu dobiješ te dve stvari, što je bilo dobro. Ili tipa kao što je bio popust od 10.000 na konzolu PlayStation 4 Slim od 500 GB. Moraš da budeš u toku, prati obaveštenja na sajtu ili se preplati na newsletter Gamesa, pa ćeš i dobijati na mail obaveštenje. Skaki Waste 2. Jel skaki? Jel to liči na taj način? Kaže, da li u Gamesu mogu da se kupe sve ekspanzije, htio sam da kažem ekskurzije, majko, sve ekspanzije WoW-a i da li može da se uplaćuje playtime? Da, znači i postoji nešto što se zove World of Warcraft Battle Chest. Unutra imaš osnovnu verziju igrice sa svim ekspanzijama do Legiona, pošto je Legion za sad najnoviji, pa se Legion kupuje odvojeno. I u tom Battle Chestu imaš 30 dana besplatnog game time-a, a to važi samo za novo napravljene naloge. Znači ne na već postojeći da aktiviraš to sve, nego moraš praviš novi i onda ideš buildaš sve do kraja. A što se tiče game time-a, da, kod nas postoji game card od 60 dana i košta 3.649 dinara i to je to. Dođeš, uzmeš pa se vidimo za 60 dana. Nikola Pantelić kaže, igraj CSGO sa ovom kraljinom. Ta kraljina, već sam igrao s njim. Ta kraljina je Todor iz The Scoundrels kantina kanala na YouTube-u. On i Luka zajedno rade Lego, Star Wars tematiku i svašta još nešto. Tako da bacite pogled kod njih na kanal. Dare HD. High definition, čovječe. Je li HD ready ili full HD? Koliko ti je plata, da li se isplati raditi u Gamesu? Što se tiče plate, to je top secret. Ne se priča o tome. Ovako, da li se isplati raditi u Gamesu? Da, imaš razne beneficije. S obzirom da je ozbiljna firma, sve je super, prijavljen si, plata na vreme i tako super, da kažemo, okruženje i kolegijum, kolege su mi fenomenalne, ne znam šta bi bez njih, evo pozdrav za Mortija i Millerama, zbog toga sve super i imao sam priliku da upoznam mnogo vas gamera i finih ljudi, a i onih drugih. To je downside, ali šta ćemo, sve ima svoje. Najveći downside posla, to je biti zaposlen u Gamesu, je u tome što toliko igara i sve gledaš svaki dan i možda zaboraviš na njih. Znači ja redovno brijem ovu stranu tu da prodam bubreg, da kupim Sony, ali niko neće da uzme, ne znam kao spominje se neko kamenje, neki šljunak i neki građevinski materijal i tako, ne znam. Kaže Boban, a nije Boban, u stvari jeste Boban. Kaže
Bobo, Bobo, da li mogu da pokrenem GTA 5 na RX 460 od 2 GB i AMD Athlon 2 X4 sa 640 oznakom na 3 GHz i da se igra na 60 FPS. Pa, dragi Bobo, evo ko što ti je odgovorio Bastion, ispod kaže lagano ili Despacito. Si uključio igru, nisam pito. Da li ti radi na 60 FPS-ito? Ne znam kako mi uspeva, samo teče iz mene. Šalim se, naravno, uglavnom da, trebalo bi da radi, u ostalom sve zavisi i od podešavanja koje staviš. Ako staviš na low, ima da bude i više od 60 FPS. Kaže Petar Bogdanović, kako je raditi u Gamesu? To smo već odgovorili. Koliko imaš godina? 29. I može poz. Pozdrav Petre Bogdanoviću. Pokemon trener Laki i Pokemon trener Teški. Kaže, omiljena igrica iz detinjstva, da li ste Pokefanovi, može poz please. Ajmo od nazad. Dobro, znači može poz please. Poz i za trenera lakog i za trenera teškog. Da li sam Pokefan? Pa ne baš, mislim da sam uspešno zaobišao tu japansku komercijalizaciju svega toga i propagandu, kao you must buy them all, you must collect them all. Ali ne, mislim, super anime, ko voli, ja ga recimo nisam baš gledao, ali poštujem one koje vole. Igrica iz detinjstva i omiljena igrica. A imamo i pitanje od Milana Panića iznad, kaže, koja ti je omiljena igrica iz detinjstva, može poz. Ja sad vraćamo nazad. Evo ga poz iz Milana. Sad, omiljena igrica iz detinjstva. Iz detinjstva, pa recimo da navedem dve, i obe su sa Sega Genesis konzole ili Sega Mega Drive 2, ko se seća toga svega. Sonic the Hedgehog 2 sa onom Tails, onom lisičicom, i Comic Zone mi je onako baš fenomenalna igrica i onako high end u to vreme, baš je, mislim, izvukla svu snagu iz te Sege, sve. Drugar Vladimir Čokorilo kaže, kad ti se prvi put pokrenula ambicija i jel sam se posvetio ka tome da pravim svoj YouTube kanal i zanimljive snimke, zbog čega si se baš tu najviše pronašao i šta bi sve učinio da bi se istakao u ovom hobiju? PS, koji ti je do sada najomiljeniji snimak što si izbacio? Ajde, krenemo redom. Prvi put ambicija je bila kao, damn it, ovi svašta snimaju i ne znaju da montiraju, a ne znam ni ja, ali nema veze, krenut ću i možda mi se isplati. A ako bi kanulo 50 evra mesečno, brate, ja sam na konju, razumeš? Da, tako je krenulo, na kraju bilo je enlightenment, onako, da, ništa od toga, Oli, nikakve pare ti ovdje nećeš zaraditi, to makar ne skoro. 1.5 dana radimo ovo sve, znači kanal je pokrenut 13. januara 2016. godine. Evo. I do sada sam zaradio, mogu slobodno da kažem, pa nek me tuži YouTube što toliku cifru otkrivam, da vidite kako YouTuberi zarađuju $4,7 za 1.5 dana, tako da ovo je kriminal. A uopšte, kažem, nisam se ni preterano bacio na to, posljednji snimak mi je skroz svesno, znam da će biti claim za copyright, ali sam uradio to da bi bilo zabavno, tako da od zarade ništa. A zanimljive snimke, hvala, shvatit ću to kao kompliment. Zbog čega sam se baš tu najviše pronašao i šta bi se učinio da bi se istakao u ovom hobiju?
Pa, volim igrice, koje vjerojatno svi vi koji me pratite. Pa reko, što da ne, da se malo glupiram i kreativno izrazim i na taj način. Šta bi sve učinio da se istaknem u ovom hobiju? Pa ne bi išao do tih granica, nadam se da nikad neću doći do tog stadijuma da sam sečem svoje gaće ili jedem svoje gaće kad gubim u Fifi ili ne znam šta god je već bilo pitanje i ko je svašta već radio, razne challenge kao vidite najopasniji challenge ikada, umreo sam. Mrš. Nerviram, što kaže Jaser, nemoj biti taj L1K, nikako. PS, koji ti je do sada najomiljeniji snimak što sam izbacio? Najomiljeniji snimak, pa ne znam, u svaki sam, pa bilo to walkthrough ili bilo to neki sketch zezancija, u svaki sam uložio ljubav i trud, tako da, ali ne znam, možda neki koji mi se za sada izdvaja je ovaj sa fidget spinnerima ili fidget spinnerima, što sam radio sa kolegom Mortijem i sa Milleramom. Kaže, tvoja keva. Ćao mama. Ćao. Šta radiš? Šta imaš za ručak i šta imaš za večeru? Adame, dođi kući na večeru, ima pačalinke sa šećerom su. Pa kaže, tvoja keva, koja ti je najbolja igra svih vremena? Poz. Poz za kevu, a ako ti zaista moja keva, ti bi trebalo to da znaš. Ne, šalim se. Ne znam moja keva uopšte šta ja igram. Drugo, najomiljenija igra svih vremena, ne mogu da se odlučim samo za jednu, ali kad bi morao da svedem, evo, od mojih nekih top 3 ili top 5, prva koju bi pomenuo je Okami. Mnogo vas vjerojatno nije ni čulo za tu igricu, nažalost. Nažalost je tako i prošla, jer nema krvi, nema izuvanja iz gaća, nema stylish pointsa kad probodeš nekoga kroz oko i zaheftaš ga za zid i standard već, to što vidimo u igricama svaki dan. Ovo je jedna predivna japanska bajka sa japanskom mitologijom, da kažem, sva ta stvorenja i neka tematika je usko povezana sa japanskom mitologijom i igrica je predivna od tog cel shaded ili pixel shaded artworka, kompletnog muzika koja je fenomenalna i baš savjetujem da odigrate igricu ukoliko ste u mogućnosti. Znači, igrica je izašla za PlayStation 2, posle je urađen HD remake na PlayStation Networku, može da se kupi za PlayStation 3. Tako pa se snađite, ili ako nemate to za PlayStation 2, pokušajte naći emulator neki, šta da vam kažem. Ivča ili Ivca Games. Koliko imaš godina? To sam već odgovorio, veoma dramatično je bilo. I kako sam dobio posao u Gamesu? Pa je sad ovo. Ja došao na razgovor. Ja meni kaže, NPC mi kaže, evo ti ovaj scroll. Pažljivo pročitaj sve, moraš da obaviš sa tog scrolla. U scrollu side quest, gde sam morao da ubijem zmaja sa 7 glava, gde sam morao da iščupam 12 levih očnjaka vukodlaka, da skuvam čorbu od orkinih očiju i da sve to zapakujem i pošaljem na adresu koju su mi tad dali u Gamesu. I naravno uspeo sam. Ukratko, to je bilo to. Inače, bila ona borba i sve kao... Da. Kaže Milan Đukić. Ko bi to mogao da bude? Kad ćeš malo nešto i da nam otpevaš?
Pa s obzirom da taj Milan Đukić očigledno zna moju profesiju, to jest ja sam u stvari muzičar, po vokaciji dirigent i kompozitor horske muzike, ajde da kažemo, to mi je bila neka grana kojom sam se bavio. Pa možda bude nešto snimljeno još, pa ćemo postaviti ovde, ne boli ništa. Jest da je ovo gaming, ali sve igra. Sve. Igramo se notama. Balkan Piromanija. Šta misliš o Bastion mainovima kao što sam ja? Pametno koristi levi klik. To je sve. Vasilije Tomašević. A ovaj mi je poznat, ovaj hakuje, ovaj haker. Kaže, ne znam koje ime da izaberem za svog Warcraft lika. Dvoumim se između Man Bear Orc ili BB Primer Jeep. Može li mala pomoć? Pozdrav od hakera. Pozdrav hakeru. Vidi ovako, meni se više sviđa u svakom slučaju ovaj BB Primer Jeep. Mislim zbog te, toliko i još malo pa možeš snimiti reklamu za Cipiripi. I Čikilidi i Lišniki. I nimi ničih glipših i Cipiripi. Joj, niste se vi ni rodili tada. Ovako, što se tiče toga, ja bi ti savjetovao da ne nazoveš ni prvo ni drugo, nego da ga nazoveš Milun. Da, samo Milun. Ime samo kaže. Pa kaže, Bradurin, evo par pitanja. Ovdje više od par. No. Kaže, šta te inspirisalo da započneš sa snimanjem? Drugo, pošto znamo da radiš u games radnji, kakav je osjećaj raditi u njemu? Po 3, koja ti je bila prva igra koja te uvukla u gaming ili koja te najviše iznervirala? Ajmo sad. Vraćamo se nazad. Prvo, šta te inspirisalo da započneš sa snimanjem? Pa bilo je, brate, ako ovi mogu tako da zarađuju, što ne bi mogu ja. Ništa. To je bilo to. Iskren sam. Drugo, pošto znamo da radiš u games radnji, kakav je osjećaj raditi u njemu? Osjećaj je super. Pogotovo kad klima radi. Ali kad se desi, ko što se desilo danas, da se bazar zatvorio jer se desio ogroman kvar u sistemu hlađenja celog tržnog centra, nažalost, smo svi zatvorili i onda je bilo veoma osjećajno. If you catch my drift. Pa kaže, koja ti je bila prva igra koja te uvukla u gaming ili koja te igra najviše iznervirala? Pazi, prva igrica, da kažemo, konzole, to šta sam uvatio da igram, pošto sam ja sa sela i onda komšija jedan zvao mog ćeleta, Paganini, dođi vidi, bre čoveče, kao šta ima, povedi Vuleta. Povede Paganini mene, dođem ja tamo, kada šta je ovo, daj vidim šta je to, kada ono kao joystick, Nintendo Entertainment System. I ja, čoveče, uzmem ja taj joystick u ruke, oni ne znaju ni šta gdje kako, a ono Super Mario. I ja ovako usta do ovde, standard, sva dečija reakcija, i ja ono kao, desno. Pote, on ide desno. Pa levo, on ide levo. Skok. I ništa drugo sam što skače, jel? I onda ide kao, tup, krenu ja tu prelazim, idem kao ja, gotov, kupljen, kraj, ja u haosu. Ćale moj isto obožava tehniku i tehnologiju generalno. I onda je bilo, kao kad budemo skupili ono, pa je bilo to, pa posle Sega i haos. Znači, Super Mario je igrica koja me prva uvukla u gaming, a što se tiče ona koja me najviše iznervirala, biraj neki od platformera ili nešto, znači sve što nije imalo save game tada, znači i taj Mario i Sonic na Segi i tako dalje, Comic Zone kad umreš pred kraj ili nešto,
gotov, tuga. Na PlayStationu jedan crash, a nije bilo ni memorijske kartica tada se kupi da uradiš save game. Ma, haos. Tako da, evo, već sam se iznervirao, baš ti hvala. Pa kaže onda, Gaming Fox TV, zašto si prikazao svoje lice pre 50.000 subova? Jel ti znaš nešto što ja ne znam? Gde su tih 50.000 sabova i ko ih drži? Pušta ih da se sabuju. Eto, nisam uopšte računao da ću ikad imati toliku brojku, pa rekao... Pa kaže Teodora Petrić. Ćao Teodora, mi se znamo, jel? Ona prati i Jasleštajna baš dugo, mislim da od samog početka njegovog kreativnog rada. Koliko dugo poznaješ Jasleštajna, to je Milana, i da li će biti nastavak live-ova Overwatcha, želela sam se da vas gledam. Pa hvala ti i puno pozdrava tebi još jednom. Koliko dugo poznajem Jasleštajna? Ja sam Đuđe. Ne, nisam ja Đuđe, ona je Đuđe. I'm me, he's you, I know I'm you. Uglavnom, Jasleštajna za njega sam čuo davno, jel? Mog brata od tetke. Pogledao zbog sira tada i ona kao, zbog čega, šta kao je, onda posle kad sam vidio, u stvari, dobar je serijal. I kaže ovako, znam ga, lično sam ga upoznao 2015. mislim, kada je došao kod nas u Games da kupi PlayStation 3 konzolu i neke igrice i baš sam ja tad radio. Ali 2017. to jest ove godine u martu smo se baš onako povezali i on je tada pitao i za sponzorstvo za taj gaming mesec što je bio kod njega na kanalu u aprilu. Tu je tada dobio Overwatch i ja imam Overwatch, pa sam pitao kao ćeš da igramo zajedno i to sve kao što da ne, super, kao ajde, i uradili smo prvi snimak i dopalo nam se kako je to sve prošlo i odlučili smo eto i napravili ekipu TKJ, verujem da svi znate za to i bit će još live streamova, do duše ni ne kod Jasera i ne kod mene, to je makar da vidite iz naše perspektive, uglavnom će to biti naš drugar iz Podsketovog uma, obavezno da posjetite kanal ako već niste, sram vas bilo, Kole, koji ima najbolji intelekt od sve dece. Imam 50 megabita uploada, imam 2, razumiješ, znači nema šanse da streamujem ništa, ali zato on, vidjeli ste, kad je preuzeo na onom streamu od 5 sati, što je trajao, kad je preuzeo sliku, to je source od mene, bilo je sve fenomenalno. I eto ti njega u sljedećem komentaru i kaže, jel mogu da te pitam nešto? Lepa si. To je bio vic koji sam ja ispričao jednom kad smo igrali Overwatch i sad mi je bacio taj ulti nazad, samo je evo ti ga. Dobro, hvala za troll, divno, evo, hvala lepo. Pa, Vladimir Avramov, budući najbolji golman Srbije, verujte. Kaže, koja je tvoja omiljena igrica? Već sam spomenuo, ajde da kažemo da je to Okami. David Rosić kaže, kompjuter ili konzola? Vidi, sve što igram i većinu svog igračkog života sam proveo na PC-u i više mi godi taj feel keyboard mouse kombinacija, mada volim i da igram i na konzoli igrice, s obzirom da od Nintendo tu pa Sega pa šta je sve već bilo, Atarija, onih Terminatora, kako se to sve zvalo, sam imao PlayStation 1, 2 i 3 koji još uvijek imam. Za 4 kažem, brijem, ovo neće niko kupi bubreg i to sve, tako za 4 ćemo da sačekamo, da bude u Gamesu neka akcija, dobro. Ne mogu baš, kažem, naklonost mi je ka PC-u, ali ne mogu da isključim konzole koje imaju odlične igrice, pogotovo PlayStation, te ekskluzive koje oni imaju, ne znam, mislim da nema niko. Svaka čast svim ostalim kompanijama, konzolama i to sve, ali oni imaju najviše ekskluziva na koje je vredno obrati pažnju, po mom mišljenju.
I kaže Aleksandar Đorđević, da spojimo ova dva što je napisao, kaže, ko ti je bio inspiraciju na YouTube-u, mislim, ko ti je bio uzor? Pa, niko mi nije bio uzor. Najiskrenije, gamingom u tom smislu na YouTube-u nisam toliko gledao pre nego što sam počeo da radim. Tako kad sam krenuo da gledam to sve, tipa igrice koje ja nisam mogao da pokrenem na kompu, teo sam da vidim kako će izgledati, ali nikad nisam odgledao mnogo, samo početak, pošto nadao sam se da ću u budućnosti odigrati to i da ću sam završiti i vidjeti kako ide. Najviše sam gledao ovoga The Red Bread. On se, na primjer, nije ni pojavljivo i ne pojavljuje se, mislim, ni dan danas. On samo snima tako walkthrough-ove, povremeno baci neki gag, ako i toliko, i kao hvala ako vam se dopalo, tralala. Uglavnom, postoje baš onako poprilično popularan, dobio je igrice već unapred, pre maltene release date-a i već krenu walkthrough i kako to sve ide. Nadam se da ću jednom stići jednog dana i do tog stadijuma. The Viper, kako je počelo tvoje gaming iskustvo, koje su bile prve igre koje si igrao, sa kojim specifikacijama, po zajmo 2K lagano? Tako je, ili ti... Hvala na ovim lepim željama za 2K, ajde, nadamo se da će biti, skoro. Kako je počelo moje gaming iskustvo, to sam već rekao, koje su bile prve igre koje sam igrao, to sam rekao, sa kojim specifikacijama, s obzirom, ako ćeš da kažeš na kompu, koje sam igrao, pre Pentiuma Cats, koji je tata kupio, tipa kad sam bio 3. osnovne, tada je to bilo špic derani, razumeš? Igrao sam tipa na 386, ako iko zna od vas klinaca šta je to, 386 verziji sam igrao nekog pećinskog čoveka, ja mislim da je Pako igrao da li na Volin Gaming ili kanalu ili na Everyday Channelu, to pogledajte kod njega, neki pećinski čovjek, znači to je bilo ono na floppy diskete, ni to, nemam pojma da li znate šta je, na floppy diskete igrica, bla bla truć, znači to je haos bio, ali kad sam dobio Pentium 1, prva igrica, vidio, tata, kupi to, upalili mi to sve, zinu onaj Windows, blenem ja u njega, blene on u mene, nemam pojma šta je, kako je. I ja uzmem, kao, nađem odsek, ono kao mrdam tog miša, kao, ja levoruk, a tata kao, ne, sine, to se u desnoj ruci drži. Ali tata, ja ne, desna. I onda je bilo, dobro. I onda sam ja tako uzeo u desnoj ruci i sad da uzmem u levu ruku miš i da igram neku igricu, da budem precizan, nema šanse. Znači, miš držim u desnoj ruci, sve ostalo, pišem jedan leva, to je to. Kaže, prva igrica je bila, pazi, drž gaće, Solitaire. Karte, okej. Dalje. Munja Simon, te si Munjo. Kaže, najbolja igrica na Steamu. Čoveče, možda neko lakše pitanje. Mislim, ne znam. Toliko ih ima dobrih. Ne znam stvarno šta bi preporučio. Sorry, to ćeš morati sam, jer ipak je to subjektivno. Vuksamandara, ko neka kletva, Vuksamandara. Da li ćeš praviti giveaway i kada? Pozdrav od bratiće koji stalno dolazimo, od bratića, znači množina, koji stalno dolazimo, a ništa ne kupujemo, hehe. Ima vas dosta takih, ali svi ste dobrodošli u Games. Da li ćemo praviti giveaway? Pravit ću giveaway, s obzirom da maltene sve što je bilo od giveawaya sam ja kupujem i obezbeđujem, tako da kad budem uspeo da skupim para za nešto tako fino ili možda nekoliko i igara da se podeli, ta će biti. Evo, recimo, ciljamo kad pređemo taj 2K, pa udrite, pravit ćemo onda još neku zezanciju za giveaway. Flaming Assassin. Olivulf, koliko si inteligentan? Really, nigga? Kao, koliko prstiju vidiš?
Četvrtak. Jel ovo Nači Gaming, znači ono kao apostrof od znači pa z kao Nači ili je Naci Gaming, ono kao tipa to te varijante, šta? Kako god, zašto si toliko dobar YouTuber? Ha, PS, moje vrlo kreativno pitanje. Pa hvala. Prosto ne znam, jednostavno izlazi samo iz mene. Ups. Moreno gamer. Crni gamer, jel tamni gamer. Kako si započeo sa snimanjem? Vidi. Obrve na 10 i 10. Really serious. Very serious. Sve te programe tu šta ima proučio kako se šta podešava dok sam nakupio specifikaciju igricu, smislio šta ću, kako ću prvo i onda stisnu ovako prečicu F5 ili refresh, stisnu F5 i tako je sve krenulo. Olga Mandić, čao koleginice. Da li je 200 plus igara na Steamu mnogo? Da li ti imaš mnogo igara, ali nemaš šta da igraš? Pazi, ukoliko je 200 plus igara, onih igara koje ti voliš i koje se tebi dopadaju, ništa nije mnogo. Znači, sve je cool. Da li ti imaš mnogo igara, ali nemaš šta da igraš? Imam igara, nemam 200 plus ko ti. Imam dosta, može se reći, ali imam šta da igram, ali ja ne stižem. Nema četa. Pa kaže Terminator ZXY, kad ćemo na pivo Vule? Pa Denise majstore, Denis je inače bog za GTA serijal, sve napamet zna gdje šta, kako se nalazi, šta stoji, kako skupiti to i to. Odustao od jednog kanala gdje je imao već bruka subscriber i rekao, smorilo ga kao hoće od nule da krene opet. I uspeće verovatno svak čast. A na pivo će se čujemo, znaš kakav mi je raspored. Haos. Stefan Danilović, kad ćemo na fudbal? Na fudbal? Pazi, i na fudbal može hijeno, dragi druže moji. Samo se javi čoveče, igramo, makar 2 puta nedeljno mora da se istrese to sve. I sada kreću trolčine moje. Ivan Zeljković. Matori, ili imaš soma dinara na zajem? Gordi, znate ga iz takve ekipe. Pozdrav, Oli. Pratim tvoj kanal redovno i mislim da si najveći car. Hoću ja da budem YouTuber, ali ne umem da montiram. Da li bi montirao materijal uslužno i za koliko para? Ja već imam neku cifru u glavi pa da vidim jel možemo da se dogovorimo i ako može jedan poz. Poz Gordislave, ćao, hvala ti što me pratiš, što misliš da sam car, ubiću te. I tebe i Zelju i Koleta, mada Kole je bio blag, Kole je bacio neki blagi ulti, a vas dvojica ste kvarni, kao karijes na šestici, razumeš? Donjoj, levoj. Ova trpačina je nastala iz razloga jer znaju da sam bruka nekog posla montirao, na kraju ispade za 1000 dinara koju mi traže na zajem. Ne dam, znači jedva sam je zaradio, ne dam. I da imam oklemi. Ovako, uglavnom, znači bruka materijala, sati potrošenog, haos, mislim 17-18 sati rada je bilo sve ukupno. To je bio neki nesporazum. Ali kad sam već rekao da hoću i obećao i bilo je za druga, ajde. I ovi sad to zloupotrebljavaju. Moju dobrotu zloupotrebljavate. Prekinite. Odmah. Aj, Hjuro. Hoćeš li snimati još neku igricu? PS, vidimo se u bazaru. Hjuro, vidimo se u bazaru, definitivno skoro svaki dan sam tamo. Skoro, kažem, nekad nedeljom samo nisam, inače svaki dan sam tamo. Hoćeš li snimati još neku igricu? Pa pazi, imao sam snimio nešto i od Eto zato 3 ili
because, jel, kao, razumeš, kao, eto, shut up. Eto zato 3, samo nikako da izmontiram. Ima još dosta gameplayeva Overwatcha, ni to nikako da stignem da izmontiram, ali hoću, ali raspored je gust. Pa kažem, Bejđa, Kraljina, hvala ti za ovo pitanje. Carino, pa kaže Lajfi, koji, kralj si, car si, hvala. Koji računar imaš? Ovaj, moj. Da li u Gamesu nadograđujete računare, može poz? Evo, unazad. Može poz. Da li nadograđujete računare u Gamesu? Ne. Ranije u Gamesu, to je, dok ja još nisam krenuo da radim, su bile gotove već konfiguracije u ponudi da se kupe, ali sigurno je od 3 godine ih nemam, ako ne i jače. Ali ne nadograđujemo. Možeš da se konsultuješ ako treba, tu smo da pomognemo. Čisto neki savjet i to je to. Everyday Channel ili Pako kaže, zašto na onoj mapi ništa ne pali? I laugh every goddamn time. Kako sam to smislio, jo bože, koji genij. Ne, jel razumete, znaš, ono kao, zove se mapa, se zove Nepal i onda kao ja kažem Nepal i tu je, shut up. Pa kaže, Dejan Antić ili Antičeli moj, kaže, poj, da li bi voleo da si normalan? Pa jel bi se ti družio sa mnom da sam normalan? Reci. I sada najveća trolčina na kugli ovozemaljskoj. Čekaj da namestim ovo, da se prilijepim pre nego što odgovorim. Kaže koji bog? Kaže, kada kakiš, ne mislim. Kada sanjaš, Zdravko Čolić, tvoje oči, to sve. Kao, ne copyright claim, ne, nisam otpevao više od 4 takta, 4 takta smem, to ja znam, po zakonu, bitch. Evo ovako, kada kakiš, jel? Važno znati. Pa vidi, Stefane, po dosadašnjim istraživanjima naučnici su utvrdili da prestaneš da jedeš isto. Nemoj zezati. Ali hvala ti na pitanju. Mislim da je zaista bilo bitno za znati. Koja ti je omiljena igrica, Nelitot? To sam već odgovorio. Jelaj da kažemo kao da je omiljena, ona je Okami. Just be a family gamer. Pitanje za question and answer. Koje specifikacije? English. Koje specifikacije trebaju za Overwatch? Vidi ovako. Da ne bi komplikovao mnogo i da ne pričam samo ovako, ću ti postaviti preko moje face, ovako da me ne gledaš, postavit ću sad. I onda nema. Jesi pauzirao? Pauziraj, vidi. Pa kaže Tarik Zah ili Cah. Hoćeš li snimati još sa Jaserom i usput pozdravi me? Da, hoću snimati sa Jaserom još i snimili su mi dosta toga, ali ni on ni ja ne stižemo da izmontiramo to, ali bit će, obećavamo. Sad za ovaj drugi deo tvoj komentara. Plus. Vuk Stojanović. Desi Imenjače, desi Vučina. Da li radiš u Games? Da li radiš u James? Ili si vlasnik Jamesa? Najsi. Hvala ti Vuče, hvala Imenjače. Nisam vlasnik u James, nego sam menadžer u James. Ovde za ovaj objekat u Novom Sadu. I Ivke Gaming, poslednje pitanje za večeras. Danas, još nije pao mrak. Oli, hoćeš li snimati State of Decay 2? Pa s obzirom Ivke u kom sam ja stateu, u kom se stateu nalazim, ne znam da li ću stići i to nije mi bilo na listi, ali ko zna, možda i bude. Hvala ti u svakom slučaju na pitanju.
I dragi moji, to bi bilo to, odgovorio sam na sva vaša pitanja i trolovanja, hvala i za pitanja i za trolovanje. I nije nam ostalo ništa drugo nego da se vidimo u sledećem izdanju Olive Wolf Gaminga. Ćao, ćao!